Alo, ekipa, pozdravljam svih po redu. 5.5. lako se pamti, u 9 sati, u 21h, na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru ćemo imati jedan koncert u sklopu ovoga jubilarnog festivala Sve što je naj u Hrvatskoj. Znači, to je peta godina zaredom i meni je velika čast da su me se sjetili i domaćini pozvali i mislim da ćemo stvarno održati jedan dobar koncert. Do sad smo svirali u Vukovaru 3 puta, ali mislim da će ovaj put biti najbolji. Eto, volio bih vas stvarno tamo vidjeti i stvarno mi je veliko zadovoljstvo i čast. Eto, vidimo se ljudi moji, svako dobro.